Uzmi moje pare. Jedva čekam 1. septembar. Upravo sam pročitao knjigu. Dosta sam u govno. Ja imam previše para. Jedva čekam novi album Justin Biebera. Kako je bilo juče super u školi? Jest. Radit ćete kontrolni sledeće nedelje. A ne, profesore, možete danas zadate. To, dodala me mama za prijatelja. Ja čekam da radim prijemni ispit. To, dodala me baka za prijatelja. Vid stvar. E, ovaj Harlem Shake nikad neće zasaditi. E, se gledao Twilight? Mnogo je bolje od Harry Pottera. Kako je ta Jessica Alba ružna? E, profesore, mogu da odgovaram? Kako volim kad mljackaš. Minecraft je tako dosadna igrica. Daću sve oblasti iz ustava. Napokon je počeo letnji raspust. Ja čekam 1. septembar. E, jesi mi prihvatio na MySpace-u? Ja čekam da ustanem u 6. ujutro da idem u školu. Evo će nakon žvaku. Ne. E, jedva čekam ponedeljak. Prolazim 5.00. Zašto ne skrete malo letnji raspust? Ko je prnuo? Jasno. Ovaj video je tako smešan.